Dragi gledaoci, dobar dan i dobrodošli. Vreme je za Fudbalski globus broj 3. Velika mi je čast da vam danas predstavim našeg prvog gosta. Reč je o bivšem fudbaleru koji imao prilike da igra u Južnoj Koreji, Japanu, Holandiji, Atletico Madridu i Werderu iz Bremena. Danas sa nama gospodin Rade Bogdanović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Tu je standardno i Pivke. Pivke, dobrodošao. Ćao, Jovana. Kako pojačanje imamo? Da, divan prvi gost. Nije moglo bolje. Na vaše komentare niko ne ostaje ravnodušan, ja mislim. Pa ne znam, tako izgleda. Nadam se da ćemo i danas čuti takve komentare. Ja bih krenula od onoga što smo prošle nedelje najavljivali, a to je brazilska serija A i derbi koji smo imali prilike da vidimo, Flamengo Internacional 2-1. Pivke, ti imaš jednu zanimljivu priču u vezi sa jednim futbalerom, ja bih volila da ti to ispričaš. Ja bih volila da ti to kažeš. Ok, ajde. To je bila neka ideja. Ovako, da tu anegdotu. Šta se dogodilo? Defanzivac Rodinej igra u Interu, a na pozajmici je iz Flamenga i veoma je bitan igrač. Flamengo je pokušao da ga spriječi da igra i iskoristio je Inter klauzulu i platio da Rodinej zaigra 200.000 evra. On je dečko dobio crveni karton. Inače, Rodinej je krajem prvog poluvremena imao jednu fenomenalnu priliku. Inter je mogao da povede 2-1. Čovjek je mogao da bude heroj, na kraju tragičar. Da li je tragičar? Da li je moglo nešto drugačije da bude da on nije dobio taj crveni karton? Pa možda, ali Flamengo bi do kraja napadao. Flamengo ima mnogo bolju ekipu. Flamengo igrao hrabrije, konkretnije, tu uvek naglašavamo. Flamengo ima najbolji napad na čitom južnoameričkom kontinentu. I taj njihov trio na kraju odneo prevagu definitivno. I ključni pogodak, naravno, Gabriel, ko će drugi ako neće on. Na kraju preokret Flamenga, pobeda, ali to im i dalje ne garantuje titulu. Biće pakleno ovaj. Gospodine Bogdanoviću, vi ste rekli kad smo razgovarali pre ovog snimanja da je vama vrlo draga serija. Da li pratite, da li ste ispratili ovaj derbi za koga ste navijali? Za nas onako nekako podrazumeva da navijamo za Flamengo zbog Ramba Petkovića. Da li vi možda imate neko drugačije mišljenje? Pa ne, ja imam isto mišljenje kao vi i meni su dragi. Ja ih još pratim od prošle godine Copa Libertadores. Bile su to jako zanimljive utakmice, onako dramatične. A što se tiče same brazilske lige, pratim ih. Vidim da je završnica ove godine isto jako onako napeta. U poslednjoj utakmici Sao Paulo igra sa Flamengom, je li tako? Tako je. Da, to je gradski derbi, oni imaju dosta tih gradskih derbija. Ne znam da li ima baš pretjerano publike, da li uopšte dozvoljavaju. Nema. Da, nema publike. Nema. Ona je jako čudna onako liga i ja nisam baš siguran da će to biti laka utakmica za Flamengo. Pošto Sao Paulo treba mu za Ligu šampiona, je li tako? Njima treba im pobjeda. Da, treba im pobjeda. A u derbijima tamo se nikad ne zna, pogotovo što su skloni incidentima, tučama, crveni kartoni, ima tu svega. Da, Crespo je preuzeo Sao Paulo prije dva kola, međutim imao jednu nerešenu, jedan poraz. I na kraju poraz. Ekipa bude poražena od Botafoga. Potpuno neobjašnjivo. Od najgoreg tima ligi. Ali dobro, evo na kraju neka vade fleke protiv Flamenga. Da, Flamengo je važno da pobedi, iako smatramo da će Internacional u poslednjem kolu pobediti Corinthians, međutim... Njima ne treba ništa u ovom trenutku, Inter je tu veliki favorit i treba očekivati njihovu pobedu, tako da će Flamengo biti pod imperativom trijumfa na Morumbiju, verovatno moraju da idu na tri boda. Šta će se tu na kraju gledati? Gol razlika ili golovi? Da, sada je trenutno gol razlika, dakle Flamengo ima gol razliku 21, dok Internacional ima 26, tako da će... Da li će to na kraju odlučiti? Pa ja iskreno mislim da Flamengo neće izgubiti od Sao Paulo. Napomenjamo od početka i hajde da ne menjamo, verujemo u Flamengo i neka Flamengo pobedi. Ali ja moram samo da se nadodam ovo što je Aleksandar rekao, da ovim ništa ne treba. A ja uvijek sam govorio i u životu kao u sportu, samo se davljenika čuvaj. I onog komu ništa ne treba. To je mnogo bitno. Zanimljivo. Imaćemo to u vidu. Dobro. I da napomenemo to takmičenje,
ta njihova draže, gde imamo toliko velikana, toliko velikih klubova, gde praktično pred početak šampionata pola ligi juri na titulu i gde je nemoguće da imate jedan tim koji će dominirati, koji će biti toliko nadmoćan, malte na ovim najvećim šampionatima širom drugih kontinenta, pogotovo u Evropi, imate neke klubove koji godinama vladaju, ne može im niko ništa, a ovde u Brazilu imate toliko timova i to je ta najveća draž gde imamo ogroman broj derbija i gde je uvek velika, velika borba do kraja, makar u dvoje nekada budu, troje, u četvoro do kraja, i imamo toliko, toliko tih velikih, velikih klubova. I retko kad neko odbrani titulu, retko, uglavnom se smenjuje. Flamengo može da bude tek treći klub koji će u ovom veku da odbrani titulu prvaka. Da. Ok, onda navijamo za Flamengo i u tom poslednjem kolu i da ispratimo kako je sve to prošlo. Prošle nedelje smo takođe najavili Superkup Japana. Da. Laki nas je ubedio da gledamo i zaista je bila zanimljiva utakmica. I kolega Jovanović je na najbolji mogući način približio taj čitav događaj. Da, Laki ovog puta nije sa nama, mi mu želimo da se što pre oporavi i mnogo ga pozdravljamo. Gledali smo utakmicu, prognoze su se obistinile, zaista Kawasaki jeste pobedio. Puno golova, pet pogodaka, triumf ekipe Frontale, aktuelnog prvaka od 3-2, ekipa koja je u prvom poluvremenu dominirala, bukvalno uništavala Gambijinu odbranu preko krila. On ima i ta dva odlična igrača, pogotovo krilo Kaoru Mitoma, a onda drugi bek Reo Hatate, praktično igrao krila i Frontale imao dva krila, tu odbrana Gambije nikako nije mogla da im parira, a takođe u ekipi Gambije nije bilo njihovog komandanta odbrane Gen Shojia. I Frontale je bio mnogo bolji u prvom poluvremenu, ekipa imala puno prilika, pogotovo Leandro Damião, mada nije dao ni jedan pogodak, 2-0 poluvreme, onda povratak Gambe, 2-2 i na kraju duboko nadoknadi Kobayashi koji među vremenu ušao na teren. Tek u 96. minutu je rešeno. Rešava na dramatičan način. To da. Ovo nam je dobro da eto najavimo početak najbolje japanske lige. Ko je po tebi favorit? Šta očekuješ od samog prvenstva? Da li je to prvenstvo gde možemo očekivati mnogo golova, manje golova? Naravno, to važi i za vas, gospodine Bogdanoviću. Vi ste tamo igrali, imali ste prilike. Pa eto, hajde neka Pivke najavi pa ću vam ja onda postaviti pitanje. Pa bit će nekoliko konkurenata. Očekujem da Kawasaki tu kao favorit broj 1 bude najozbiljniji kandidat. Gamba prošle godine druga verovatno može da pripreti Hiroshima, nekoliko tih timova, ali evo Rade možda može malo da doda, da dopunimo pa da vidimo neke možda i kontraargumente. Pa ja prvo moram da se vratim na period kad sam ja igrao u Japanu. Ja, kad sam igrao u Južnoj Koreji, meni je san bio da odem u Japan. I tako vaš klub u Japanu je bio Jeff United. Jeste, Jeff United. Trenutno drugoligaš. Da, trenutno drugoligaš. Ja kad sam igrao u Koreji, bio mi je, najviše sam odeo da odem u Japan, zato što je to bila jako velika i propaganda i otvarali su se u svakom smislu, organizacionom, financijskom. I napustio sam Južnu Koreju i potpisao sam novembra 96. godine sa Jeff Unitedom, koji je imao pod, čiji je sponsor bio JR Željeznice, znači sve je bilo na fenomenalnom nivou, sem što mi se liga nije svidela jer je mnogo loša. Šta znači loša liga? Oni su u čovek, ja lično mislim da čovek ne može da bude siguran ni u šta na ovom svetu, ali ja sam u jedno siguran, a to je da Kinezi i Japanci nikad neće naučiti fudbal da igraju. Nikad neće unijeti tu strast kao što imaju Evropljani, Južnoamerikanci i još poneka nacija. Japanci nemaju psovku, jezgo, ne znaju da se naljute. Mi smo u ekipi, mislim, imali i dosta stranaca, između ostalog je bio Nenad Maslovar, ja sam bio s njim, Peter Bosch, sadašnji trener Leverkusena, je bio sa mnom, imali smo Holanđana trenera, sve je to fenomenalno bilo, ali loša liga. Nema svađe u slačionici, izgubio, pobjedio. Nema tog naboja. Ma jok, ma kaki, tamo je sve bilo do bola organizovano. To ne može monotono. Da... Pa meni je bilo monotono, prosto izgubimo, oni ćute. Ništa, on, telefoni, ono kao što sad ovi što rade, nakače se, gledaju, njima je to sve jedno. Ali ovaj, u tom periodu jako puno dolazilo stranaca, kvalitetnih stranaca, južnoamerikanaca, međutim sad i kod njih dolaze
stranci druga, treća kategorija, zato što i sama ta Južna Amerika više ne produkuje dobre fudbalere, nema više onog kvaliteta koji je nekad bio, jer ja mislim da je zlatno doba evropskog fudbala po kvalitetu, gdje ste imali ale fudbalske, bio period od 92. treće pa do možda 2010. kad niste mogli da nabrojite ko je bolji. Došli ste u Japan iz Južne Koreje, tamo ste bili 4,5 sezone i kažete da vam nije prijala liga u Japanu, a kako je u Južnoj Koreji, da li je nešto drugačije? Totalna razlika. Južnokoreanci, ja kažem, nisu ulagali novac kao što su ulagali Japanci i Koreanci. Samim tim nisu bili ni zanimljivi sa svih aspekata, marketinškog, financijskog, ovog ili onog. Ali imaju dobru tradiciju fudbalsku i kad vi pogledate sad ko je osvajao azijske lige šampiona, ko je azijska prvenstva nacionalnih timova, vidjet ćete da su u svakom finalu Južnokoreanci. Oni imaju svoju tradiciju, jako dobro štite svoju školu fudbalsku, svoj kadar ubacuju, nema tu puno stranaca. Kad su treneri u pitanju, imali su ovog Hidnika na svetskom prvenstvu gdje su napravili dobre rezultate, dobro, malo i sudije pogurali, cijela država stala sa svim, iskreno govoreći, ako vratimo malo... Protiv Italije pa Španije. Ako vratimo sudijske greške, vidjet ćemo da nisu bile slučajne, ali su ostavili jako dobar utisak. Jel? Sjaset fudbalera južnokorejskih igra u Evropi, jako su cenjeni. Da li možete da uporedite njihovu školu fudbala sa nekom, ajde, koja je nama možda u Evropi poznatija? Tako, oni su po talentu Nijemci, totalno netalentovani, ali dobri radnici i kroz rad napreduju. Ja ne znam tačno ko je to rekao, ali sećam se da je neki Nemac rekao, ja njega ne mogu naučiti da bude visok, da bude jak, ali ću ga naučiti da se dobro postavi na terenu i slično. Da, to je to. Oni nemaju taj talent kao što ga imaju, ja kažem, Balkanci ili Južnoamerikanci, ali kroz rad ti njega naučiš da ti on služi i da bude... Pa i najbolji njemački fudbaleri, nešto se, koji su i proglašavani za najbolje igrače u Evropi i na svetu, nisu se nešto pretjerano ubili od te fudbalske ljepote, kao što je, možemo da ih uporedimo sa Južnoamerikancima, od Maradone, Pelea pa nadalje. Ali oni su radni i prosto kroz taj rad tako i napreduju. Čim izleti neki koji je ekstra talenat, kao što je ovaj mali iz Valencije, sad što igra ovaj Ljevak ili, ne znam, ona dvojica u PSV-u pre 10 godina, ili ovaj u Tottenhamu, eto ih u Evropi. Da, sada kreće i to prvenstvo u Južnoj Koreji. Tako je. Četiri godine već vlada jedna ekipa, što je poprilično atipično kada pričamo o tom šampionatu. Dobro. Jeonbuk 4 godine prvak. Vaše očekivanje, Rade, da li će im neko konačno pokvariti planove? Može li Južna Koreja da dobije novog prvaka? Pa oni imaju najviše love, oni imaju dobru tradiciju, njih finansira Hyundai Motors, a Hyundai Motors je jedna od najvećih svjetskih firmi. Oni čak finansiraju i Ulsan. Kontinentalnog prvaka. Tako je. Ja sam živio u gradu sat vremena od Ulsana, od te Hyundai fabrike. Igrao sam za Pohang Steelers, to je opet bio sponsor u to vreme, a i sad najveća željezara na svijetu, Pohang Iron Steel. Međutim, više željezo niko ne kupuje, sad su neke druge tehnologije i neke druge priče. I to se odmah oslikava na samo ulaganje u fudbalu. A prvu ligu šampiona je osvojio moj Pohang Atoms. Ja sam s njima otišao u finale, ali sam otišao u međuvremenu za Japan, tako da su oni osvojili ligu šampiona bez mene. Znači, prva liga šampiona osvojio je Pohang Steelers. Očekujete li da Pohang ponovo bude jedan od glavnih pretnji Jeonbuku ili će to biti neko drugi? Ne, ove godine je Paločević se vratio sa pozajmice u Portugal, pa ga je sad kupio Samsung, međutim, ne mogu jer nemaju novac. Imaju tradiciju, ali nemaju novac. Pojeli su ih ovi Ulsan. Ove godine bi trebao Samsung da se vrati, jer i oni se vraćaju ponovo tamo. Mi veliko ulaganje. Tako je, gdje su bili, ali Hyundai Motors je njima sponsor i najviše su uložili. Oni čak imaju trenera Portugalca.
Nakon mnogo dugo godina došao je prvi put stranac trener. Da nije jedan domaći trener na klupi. Tako, inače oni štite te, kažem, svoje fudbalere bivše i mnoge njihove fudbalske legende koji su igrali u Evropi su sada treneri, dobijaju šansu u svojim klubama. 4,5 godine ste gradili i na kraju niste uzeli Ligu šampiona, zaista šteta, ali meni je zanimljivo da je bilo samo 6 timova tada u ligi. Kako izgleda liga sa 6 timova? Ja. Često igrate međusobno, da li se stvara neka možda zla krv ili nema toga? Kako se ne stvara zla krv? Pa tad 6 klubova, 6 milijardera drži 6 klubova. Sadašnja ekipa Songnama koja je bila tad se zvala Irva. Gazda je najbogatiji Koreanac na svijetu. Umro je tako što je rekao samo je Bog iznad mene. Onda imate Hyundai, imate Daewoo, imate Pohang Iron Steel, imate Samsung i to je bilo sve najbolje što može, ulazi u klubove od Koreanac. Znači, mladi reprezentativci, to su sve igrači koji su non stop igrali, to je jaka koncentracija, kvalitet. E, igralo se 4 kruga se igralo i onda se igrala finalna utakmica za šampiona. I da napomenemo kako trenutno igraju Koreji, oni imaju taj regularni deo i onda je nakon toga playoff. Evo, Jeonbuk prethodne 2 godine nije bio prvi u regularnom delu, čak ekipa imala puno problema, pa je tek u playoffu nakon preokreta pobeđivala i osvajala titule. Ima jedna jakost. Korejski fudbalski savez je slika države, a oni su ozbiljne države. Njima su se pojavile 2000. godine anomalije kad su kladionice u pitanju. Pa se ubije jedan igrač, skoči sa 10. sprata, pa se ubije drugi, pa krene racija sa transferima, menadžeri, sve to, sve su to isto ljudi kao u Evropi, od krvi i mesa. Sloni svemu. Ali, država reaguje, pohapse ih, osude ih, niko nije dobio ispod 7 godina, i uvedu u red. A onda kažu, a to malo ko zna, Korejski fudbalski savez organizuje svakih 3 mjeseca 7 dana predavanja kako je štetno hlađenje fudbalerima. Imaju trening, posle toga na predavanje. Trening na predavanje. Tako da je to jedno od najregularnijih fudbalskih prvenstava na svetu je to prvenstvo u Južnoj Koreji. Sigurno. Pa vidite kako to padaju golovi u poslednjoj sekundi. Domaćin igra za šampionsku titulu, gost koji ispada iz lige. Poprilično dinamičan fudbal. Kolega Jovanović je prethodni put govorio da tako igraju Japanu. Vrlo onako atraktivno takmičenje, vredi ih pratiti. Hoćemo da napravimo neku malu paralelu tih šampionata u Južnoj Koreji i Japanu. Neko vaše viđenje, poređenje tih dveju liga. Pa to je po meni neuporedivo zato što kod Južnog Koreanaca je tempo svih 90 minuta. Igraju brže. Da, igraju brže, izuzetno fizički pripremljeni, tehnički nisu na nivou Evropljana i Južnoamerikanaca, ali ti ne daju ti prostor, ne daju ti vreme da razmišljaš. To je škola koja je takva je bila i prije 20-25 godina. I oni ne menjaju mnogo toga? Ne menjaju, fizička sprema im je nenormalna. Meni je trebalo recimo 3,5 godine da se popnem na jedno brdo gdje su se oni u zimskim pripremama istrčavali ko čale. Meni je trebalo 3 godine da se popnem, da probijem pluća i da istrčim. Jedan mali samo segment kako se trenira. Mislim i to je... A evo recimo oni su malo i napredovali. Prije prvenstvo počinjalo poslednju nedelju marta mjeseca. Znači imaš januar, februar, ti se umoriš dok krene prva utakmica. Cijeli svijet obilaziš. Ja sam s njima obišao sve što postoji na zemaljskoj kugli. Od Australije, Novog Zelanda, Malte, Engleske. Nema gdje sve nisam bio. Samo smo putovali igrali utakmice u tom pripremnom periodu. Sad kad se vratite tako unazad, jel mislite da je bila odlična odluka što je vaš prvi inostrani klub bio klub iz Južne Koreje? Da li biste nešto menjali sada? Ne. Ne bi ništa, ja mislim da je to odlučujući faktor bio u mom životu, a evo sad ću da kažem zašto. Iako sam bio mlad, 22 godine, pitanje je da li bi sad tako nešto uradio, ali počeo rat u Bosni, nemamo dinara, kokuzi svi, ja došao u Beograd, dobijem ponudu, odem, ali ja sam bio na probi mjesec dana.
Ja nisam otišao kao što su dolazili posle fudbaleri pa kao potpišu ugovor, uzmu lovu, budu 6-7 mjeseci, godinu dana i odu. Ja sam tamo otišao da bi ostao. A ostajalo mi se zato što sam htio da se obezbedim financijski sebe i svoju ovaj porodicu. Jako velik kulturološki šok. Dođete iz jednog Sarajeva gdje svi mislimo da je ćevap najbolje jelo, da je Miljacka najljepša i najčistija rijeka i onda dođeš u Seul, oni pregrađuju rijeku, ovaj, onoliku rijeku Han. Ja gledam što rade ljudi. Kao druga planeta. Ma kaže, treba nam zemlja u ovom delu, oni je sad premjeste, ona ode na neko drugo mjesto, to je podbroj jedan. Onda sam naučio da poštuje. Ipak, mislim, završio sam elektrotehničku u Sarajevu, igrao fudbal, ali mi je tada dosta trebalo, treba mi i sad, ali ovaj, tad mi je dosta trebalo da naučim i da spoznam neke stvari. Ima jedan najbolji, za mene najbolji primjer. Ja dođem, potpišem ugovor i krenem s ekipom da treniram, 32 igrača, jako dobrih igrača, ja sad treba da se izborim, oni su mene kupili, ali ko ti to što garantuje, moraš da počneš da igraš. I igramo prijateljsku utakmicu na parkingu u sportskom centru, dva velelepna autobusa. To je po 100.000 dolara su koštali autobus. I sad u ovaj jedan uđe njih 6-7 i vidim trener glavni ulazi. A u ovaj drugi ostatak igrača. Ja normalno, sarajevski i balkanski, ko vidi ovih budala, guraju se u ovaj, tamo gužo, reko idem ja u ovaj. Uđem ja, vidim, oni mene čudno gledaju. Uđem ja i ustade jedan Judong Van, se zvao fudbaler, nosio je broj 5, pošto sam ih ja tako pamtio, jer su svi isti. Pamtio sam ih po brojevima, dresova i po automobilima koje voze. Kaže on meni, I am sorry, Rade, ne možeš u ovaj autobus ulaze samo igrači koji se osjećaju da su standardni. Taj sam. Bang, šamarčina jedna u moje lice, jel, kako me čovjek lepo spustio. Ja kažem, ja se izvinjavam, uzmem torbu, odem u drugi autobus i sednem s njima i tako sam se vozio jedno mjesec i po dana dok se nisam osjetio standardan i tad sam počeo da ulazim u taj autobus. A zamislite sad nekom igraču na Balkana u ovo vrijeme da mu tako neko nešto kaže. Sujeta kad proradi. Kako li bi on to podneo? Jeste naučili jezik? Jeste naučili da ih raspoznajete? Jel vam sad lakše da ih... ovaj... Pa mene su zvali pre 4 godine u moj klub, pošto su me proglasili za najboljeg igrača decenije. I bila je velika ceremonija tamo i oni su se fascinirali, a imam to, znam da pamtim dobro, imam memoriju dobro. Ovaj, i sad, naravno, svi smo stariji 30 godina. To su već, imate fudbalersku, ima se igru koji imaju već 60 godina. I ja kažem, da, ja znam da si ti vozio to i to auto. Oni su šokirani. A svi su mi u glavi tako. Jer smo živjeli u tom profesorskom naselju, ti neki apartmani, kako su ih zvali, profesorski apartmani. I, ovaj, i bili smo zgrada do zgrade. Ja sam ih pamtio kako ko dolazi i odlazi i sad, ne znam, ona je vozio Sonat, ona je vozio Hyundai, ona je vozio ovo. Tako sam ih pamtio i po brojima. Trojka. Da, da. Petica. Tako je. Rade, koji vam je bio omiljeni fudbaler u Južnoj Koreji? Imate li nekoga da napomenete? Dva su bila klasa igrača, igrali su sa mnom. Jedan je bio centralni bek Hum Myung-bo, igrao je za reprezentaciju njihovu 2002. godine, a drugi je Hwan Son-ho, špic koji je igrao sa mnom u timu, jako jedan dobar fudbaler, bio je u Leverkusenu, pa je tešku povredu doživio, pa se vratio u Koreju. S njim sam i do dana današnjeg u kontaktu i bliži mi je po karakteru i po temperamentu, a ostalom sa mnom je bio i prvi strelac lige, što znači da... Da je vredo i tekako. Da. Jeste naučili nešto od njihovog jezika? Pa jesam, nisam znao pretjerano da pričam, psovke sam sve naučio. A oni psuju za razliku. A od Koreanaca, da, oni su isti i mi. Ali Japanci nemaju psovku. Ali sam naučio i znao sam dosta, kad slušam, dosta sam znao da razumem, ali nisam nešto pretjerano onaj pričao. Dobro, neću vas pitati da nam kažete nešto na koreanskom.
Hoćemo dalje, hoćemo dalje, pipke. Hoćemo dalje. Zaista zanimljiva priča. Hoćemo Saudijskoj Arabiji i Kataru hoćemo malo. Hoćemo Arabiju, Arabiju pod broj 1. Odigrano 20 kola, Lakli Vladana Milojevića na trećem mestu, 6 bodova za ostatka. Poraženi upravo od Al-Shabaaba 3-0 malo u derbiju. Malo slabija forma, tako. U derbiju Al-Shabaab u ovom trenutku ubedljivo najbolji tim u ligi. Ekipu koju predvodi neverovatni Ever Banega, čovjek koji je napravio veliku karijeru u Španiji. Redove Al-Shabaaba nedavno pojačao i Odion Ighalo, koji je igrao jako dobro ranije u Watfordu, u Kini, Unitedu pre godinu, prošle godine. Odlični Kuenka takođe igra tamo. Al-Shabaab u ovom trenutku dominira. Ali dobro, prošla je otprilike polovina šampionata, daleko od toga da je gotovo. Tu je i naravno Al-Hilal koji brani titulu, međutim i oni igraju toplo-hladno. Kada budemo došli do naše rubrike tipova, pa ćemo da pomenemo Al-Hilal koji ide na noge Al-Fatehu, vrlo težak meč u najavi i tu bi možda Al-Shabaab mogao i dodatno da im pobegne. Dakle, Al-Ahli, tim Vladana Milojevića, ekipa koji ima nekoliko fenomenalnih fudbalera. Nedavno je došao tu i Mbaye Niang, nekada velika nada Milana, moma koji trenutno igra u Renu, ali će do leta biti pod ugovorom je sa Renom, ali će do leta biti u Al-Ahliju. Takođe treba napomenuti da boje Al-Ahlije brani Ljubomir Fejsta i on je tu. Da, naravno, u toj ekipi igra i jedan predator, bukvalno njihov Ronaldo, prvo ime ligi Omar Al-Soma, čovek je, nemam reći, to je jedan od onih fudbalera, kada ga gledate ne možete da verujete da ne igra u Evropi, da ima takvih fudbalera mimo Evrope. Omar je bukvalno predator, pravi golgeter, godinama igra dole, ima naravno odličan ugovor, nikada nije ni hteo da ide u Evropu, jako verujem da bi komotno mogao da igra u vrlo kvalitetnim ligama, možda čak i ovih prvih pet, ne verujem da preterujem ako to kažem. Mnogo dobrih fudbalera igra tamo. Da, Al-Soma čini mi se 9 golova i 2 asistencije, ako sam dobru statistiku. I to kakve golove, da, atraktivne, čovek uvek je tu gde treba, na 2-3 metra od gola, ono o čemu uvek pričamo, najbolji napadač tamo i već godinama prvo ime lige. Kogod da dođe do ovih atraktivnijih imena velikih fudbalera, uvek je Omar u prvom planu, ne možemo niko ništa. Gospodine Bogdanoviću, vi ste karijeru završili u Emiratima, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Niste zabeležili ni jednu utakmicu, a da li ste boravili tamo tada? Završio sam u Katru, nije u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Aha, dobro, u pardon, Katru. Izvinjam se. Pa ja sam otišao tamo, potpisao sam ugovor 25. avgusta 2003. godine i potpisao sam ugovor za Al-Wakru. Dan pred potpisivanjem ugovora bili smo na ljekarskom pregledu, to je vreme bilo, jer znam da su bili sa mnom u tom sportskom centru, isto radili taj medical check, Batistuta, Basler, Effenberg, Guardiola, svi su završavali, a to je bilo pumpanje para od strane Katra da bi ušli u uši Evropljanima i da bi uzeli posle toga svetsko prvenstvo. Koje ćemo gledati. Da, to, koje ćemo gledati, a to čini mi se radi Saudijska Arabija sad. Pumpa lovu, pravi onako prethodnicu da uđe što više uši ovim iz FIFA i ne znam, iz UEFA i samo Evropi, jer to je ulaznica, jel, za neka velika djela. Ali kad je Katar u pitanju, meni je to najsmješniji. To je najslađa lova koju sam u životu završio, to je zaradio, to je nemoguće. Ja potpišem ugovor, završi se ljekarski pregled, ja u hotelu sa Lisičić i Đukanović, dva crnogorska rukometaša, u to vreme su bili jako popularni, reprezentativci su bili, igrali su tamo u Katru, mi u hotelu, 7 dana, sjedimo, ja čekam početak treninga, i dolaze oni, kažu meni, dodatan ljekarski treba da napraviš. Ja napravim, uđem u bolnicu neka Doha International, oni meni kažu, jao, možeš da umreš svakog trenutka, pa ti si bolestan, pa ti si ovo, pa ti si ono, ja kažem, važi, samo mi dajte papire, da idem doktorima svojim da se pregledam, da ne umrem. I normalno, ja odem u Evropu, napravim preglede, priložim advokatima i kažem, tužite ovo, i čekat ćemo lovu. I sačekali smo nekih 18 meseci i Katar je sve kompletan ugovor je platio. To je moja odiseja u samom Katru. Inače, tad u tom Doha je takav grad i svi su klubovi raspoređeni kao sve beogradske opštine. Jedni do drugih.
Da, to vam je kao isto kao Zvezda, Partizan, pa Čukarički, pa tu je Radnički iz Novog Beograda, pa Obilić, pa Karabuma i svi su oni tu. Jednom velikom gradu. Tako, kupovali su u to vreme, a ne vjerujem ni sada je neka velika razlika, kupovali su futbalere popularne na zalasku karijere, futbaleri da njih promovišu, a da pritom uzmu velike novce kao što su i uzimali, po dva, tri kvalitetna stranca, a ostalo su bili ono radnici iz benzinskih pumpi, opština, tako su meni objasnili, to sam i vidio kod sebe. Kako gledate rade na tu ligu, na Katar konkretno? Ma promocija da se uzme lovo, kao što ima da gledamo, oni veze nemaju, kak i oni crni. Sad tamo je Čavi, sad oni uče da igraju fudbal. Dobro, njegov tim je ubedljivi lider trenutno. Tako je, a on je Al Sad, je li tako? Tako je, Al Duhajl brani titulu, ali ovi će biti najverovatnije šampioni. Čini se da je rešeno. To je princ, Al Sad, to znam da su mi rekli da to drži princ, sin od kralja. To je ovaj što je i zaslužan za Katar i što je napunio džepove. I Čavi ih odlično vodi već godinu i po dana i... Da, Čavi, ako malo pre smo pričali o mojim ljubimcima, to je moj ljubimac, Čavi. Omiljeni futbaler. I kao futbaler, i kao osoba, i on je nova trenerska zvezda, potpisuje 1000% u samom... Verujete da može da napravi veliku karijeru kao trener? Ma, on će to da napravi, pa to vidi se tačno. Pa El Sad, kad vidite kako igra, ove nesrećnike da naučite... Iz opštine, iz opštine, i sa pumpe. On je moj ljubimac zato što pratim ga dugi niz godina. Ponijet ću u Katar iz roditeljskog stana. Da, on je živeo skroman, sa svojom porodicom. Da, on je, mislim, ja inače volim nenametljive ljude, a mnogo kvalitetne, koji svojim delima pokazuju da su veliki, a da se ne bacaju u epicentar kao što se i nema ni tetovaže. Nije ono tip, ono... Potpuno normalan čovjek. Da, više ne. Oni nijeste, to su moje dva ljubimca. Dva mađioničara. Da, i pad Barcelone je nastupio onog trenutka kada su oni otišli. I svi su u padu. Pa smena generacije, kažu? Pa nije to baš smena generacije, ostaje ovaj... Rade, kako gledate na partiju Dembele? A, Dembele... Pa neki... Malo je proradio. Pa da, neki dan sam gledao Dembele, da vam kažem što, on jeste talentovan fudbaler, tu ništa nije sporno. Igra i levom i desnom nogom. To je, videli ste svi. Ima i brzinu, ali on momak ima mentalni problem. Pritom je došao u Barcelonu koja se raspada, koja nema gazdu. Pružio je malo bolje partije, ali to je opet za taj novac i to sve mnogo... Nije dovoljno na tom nivou. Ma gde je dovoljno, ono je tuga Božija, tolike milione da daš za nekog i da ga mogu... I onda ti Brightway tigra u napadu, pritom. Barcelona je fudbalski klub koji je izgubila kompas onog trenutka kad su Abidala doveli za sportskog direktora. Izgubili su kompas kad su njemu dali da dovodi sve igrače i onda su vam se desile neke anomalije koje nisu zabilježene na fudbalskim prostorima, da kupiš igrača od 120 miliona eura pa da ga posudiš. Filipe Coutinho, na primjer. A to je, o njemu i pričam. Mnogo promašaja imao Abidala. Preći ćemo na Španiju. Ja bih samo još jedno pitanje vezano za Katar. Kakvi će oni domaćini biti na tom svetskom prvenstvu i da li je nešto drugačije na što možda neće moći fudbaleri da se priviknu kada je reč o vremenskim uslovima ili nešto od toga? Pa meni je realno to sve smiješno. Ta organizacija i samo dobijanje svetskog prvenstva... Zimi, kod nas. Tako je. Sad zamislite vi, ako ćemo pošteno i realno da pričamo, da nemaju prirodan taj gas koji izlazi iz zemlje i oni kupe te milione i milijarde, vi stvarno mislite da bi oni dobili svetsko prvenstvo da nisu s tim parama sve pokupovali? Ljudi su kupili sve. Uništili su sportske karijere, realno i finih i čestitih sportskih radnika, tako što su dobili organizaciju svetskog prvenstva sa svojim parama. Pa je otišao i Blatter, pa je nastradao Platini i sijaset onih Afrikanaca. Prvo, to nije zdravo. Tradicija je da se igra u junu i julu. Ako ćemo o tradiciji, ti ga prebacuješ za decembar. Pa onda praviš stadione, pa kao bit će im toplo, pa ajmo da im uvedemo hlađenje, pa... Meni to nekako mi... Neprirodno. Pa ništa, da. Sve što nije... Sve oblači pažnju umesto... Sve što nije... Tako je, sve što nije prirodno, meni je to nenormalno.
Ovaj, i, ali bit će dobro zato što oni imaju novac, sa novcem se dodvoravaju svima, plaćaju sve. Evropljani su ljudi poznati po tome, cijela Evropa je satkana po meni na laži, prevari, obmani. To su ljudi koji su decenijama krali tuđa bogatstva i uvaljivali u svoje zemlje, u svoje institucije, posle počeli da prodaju demokratiju, pa ko su najveći kolonisti bili nego sami ti Evropljani. Tako da, ovaj, a oni, a da bi ušao u njihovo društvo moraš da platiš, tako da njima je Katar idealan. Oni na kamilama da dođu do svoje Evrope, da da donesu milijarde, malo to teško ide. To ne bi ni na Balkanu prošlo, ne u Evropi. Kada pričamo o tome, da pomenemo Al-Garafu Jokanoviću, vaš komentar na njegov mandat u toj ekipi. Da, pa Jokan je super to izabrao posle odličnih rezultata koje imao u Engleskoj. Njemu to dođe kao jedan lep, ne mogu kažem odmor, ali fin period u karijeri, mirni malo. Slaviša Jokanović je jedan od najinteligentnijih momaka i najboljih momaka koji sam ja upoznao. Nisam s njim popio kafu 5 puta, vidio sam ga poslednji put, ne znam, pre 20-ak godina, ali je tad bio momak koji zna da živi, zna da uživa, zna, svjestan da je odličan bio fudbaler, kvalitetan, porodičan, jednostavno, kako da kažem, nešto kao Čavi. Da. Slaviš, ja imam jako, i ništa ovo nije slučajno, on je malo i avanturista, voli da proba sve. On, za njega može da se kaže, on živi život. Uživa. Tako je. I svaka mu čast na tom opredeljenju. Ipak, kažem, bio je Tajland, pa Izrael, pa Engleska, jako fine rezultate imao, a živi život. Uveo i Makabi u Ligu šampiona. Tako je. Vratio Fulham u Premier Ligu. Tako je. I evo ga ponovo u Kataru. Jesi imao priliku da razgovaraš nekada? Ne. Veruj mi, kad bi sa Slavišom sjedio sad vremena, cepao bi se... Ako Bog da možda ovde budemo imali priliku. I mnogo nadamo toga se, mi ga zovemo ovom prilikom. Ako bude nekako došlo do njega, mi ga zovemo da bude naš gost, makar i preko video poziva. Naravno, na bilo koji način. Na bilo koji način. To je, iskreno ga preporučujem, jer nema greške. I on će napraviti, i on dobre rezultate tamo pravi. Da, mada Al-Garafa malo pala, trenutno peti, ili bit će tu velika borba, mogu da budu drugi, treći do kraja, ne mogu da budu šampioni objektivno, ali bit će tu pravi rad do kraja među tim drugim ekipama. Malo pre smo se uhvatili Barcelone, pa bih ja volala eto i da prokomentarišemo taj Atletico. Molim te, Jovana, kad vidim Levante nije mi dobro, rekao ti prošli put. Ovdje imamo dva navijača Atletika. Da, neverovatno. I bivšeg igrača Atletika. Tako je. I sad, taj Levante, pa onda poraz od Chelsea. Ali uvijek Levante. Ali uvijek. 5 bodova ljudi otkidoše Jorganđijama u 5 dana. Ajde, okej, okay, 1-1 oni prvi meč, ali na Vanda Metropolitanu, radi da li bilo prilike da pratite taj duel. Koliko je Atletico promašivo u drugom poluvremenu. Golman Levanta, čovjek je bio kao Ter Stegen, kao Oliver Kahn nekada, ni mogao čovjek da primi gol. I na kraju Levante na kontru 0-2. Atletico je upao jedan težak period, delikatan trenutak. Njima nikako nije trebalo da padnu pred ovaj meč u Ligi šampiona, da iščupaju te mečeve protiv Levante, da to dobiju, jer njima nakon ovog duela u Ligi šampiona, o kojem ćemo takođe pričati, čeka ih meč protiv Villareala, gde tamo ne mogu dugo da pobede Villareal i to će biti pakleno teško, a onda verovatno i duel koji će u velikoj meri odlučiti prvaka u La Ligi, čeka ih Madrileño, derbi protiv Real Madrida na Vanda Metropolitanu. Real koji je prelako dobio u prvom delu Atletico 2-0, možda je čolo najlošiji derbi od kako vodi Atletico. I vidjet ćemo, Jorganđije moraju da pokažu bukvalno u narednih par nedelja da li je to tim koji može da bude prvak, jer njima objektivno gledano La Liga je prioritet. Šta vi vidite kao problem? Pa, realno oni konstantnu formu imaju jako dugo. Onaj ko je igrao fudbal vrlo dobro zna da imati 6 mjeseci konstantno dobru formu je fenomen. Šampionska se osvaja ako preživiš februar. Tako kažu. Upravo ovaj period. Tako je taj period. Kod njega ja vidim jedan problem, a taj problem je što vi kad držite ekipu pod naponom, 100% kad je držite dug vremenski period, mora da dođe do pada. Ne mogu oni to psihički ni fizički da izdrže, a pogotovo on i Mourinho su treneri, po mom mišljenju, karakteristični treneri koji... Tvrdoglavi treneri koji neće mnogo toga da menjaju. Ne samo to, nego oni uništavaju vam fudbalske karijere.
To su treneri koji pod non stop si pod naponom, da daješ maksimalno 100%, a to ne može u... To zameraju i Klopu, čini mi se. Klop je malo drugačiji kad je Ćole Simeone u pitanju. Ja mislim da došlo je do pada zato što ne mogu to da izdrže više ni fizički, ni psihički, a i normalno je da dođe do pada u formi. Neki pa mogu dove kada pobeđuje. Ali ja mislim da on opet nije napravio ekipu koja zna da igra fudbal. Pa igraju malo atraktivnije nego ranije. Pa zato što malo lepše. Pa dobro, Suareza je krenulo malo. I to hvala njihovim rivalima na poklonu i hvala Realu što je poklonio Mantene Llorente, čovek. Možda i najbitniji igrač Atletika, a mnogi ga ne pominju. Pa jeste, da. Evo igrajući igru, preključi igru Beka. Nijedin još golman nije bio Atletika. Polivalentan igrač koji može da igra na nekoliko pozicija, ali čim je stalo Suareza, stalo je i ekipu. On je bio taj ključni ipak faktor. Da. Taj napadač koji je Atletiku falio prethodnih godina, neko koji će njima da garantuje golove kada je 0-0, na primjer protiv tog Levantea, da ipak reši taj problem. Dobro, protiv Levantea su dole u gostima imali i Korea imao neverovatan promaš u drugom poluvremenu, nemoguće. Imali su terensku inicijativu i oni tu utakmicu su nesrećno izgubili bodove. Pa i ovde u Madridu. Pa da, ali... Pogotovo drugo poluvreme. Ali neke su dobili utakmice gdje nisu zasluživali. To je tako. I negde je bilo i malo van terena. Ali osvojit će oni ovu ligu šampiona? Ja očekujem i dalje. Ligu domaću. Da, La Ligu. La Ligu će da ostaje. Imaju 3 boda više i meč manje, da napomenemo. Ako triumfuju protiv Reala, a pre toga prežive Villarreal, to će biti veliki korak. Da, ali voda kad uđe uši... U najgore mogućem trenutku ih je uhvatio ovaj pad. Njima će teža utakmica biti Villarreal nego... Da. I oni dugo tamo ne mogu ni da pobedi. Villarreal tvrd orah, odličnih vodi u najemeri. Pa on ih vodi... Teško će Atletiku do triumfa. On je trener kao što je bio i prošle godine iz Valencije, kako se zvao, Marcelino, što je sad... Atletik Bilbao. Pa čovjek igra samo na nerešenom da ga ne primi. Vrlo tvrdo. Ne možeš fudbal da igraš da ga ne primiš, a kad ga primiš onda da igraš da daš go. Mislim, ja to tako gledam. Pa malo pre sam ti rekao Emre, onda Ćole Simeone, Mourinho, to su treneri manje više, isti im je fudbalska filozofija. Pa Mourinho je čovjek poslednjih 5, 6, 7 godina najveća trenerska zvezda, padalica u Evropi, trošadžija, a nigdje rezultata nema. Da pomenemo Mourinho, može li on konačno doneti taj jedan pehar Tottenhamu? Ma šta doneseš pehar Lige Evrope, to je takmičenje. Ili Liga Kupa igra u finale. Da bi se lova uzela i da bi se zadovoljile manje zemlje i manji klubovi, mislim. Realno, Liga Evrope nije uopšte atraktivna ni popularna kao Liga šampiona, ali taj pehar će mu dobro doći, a moguće da ga osvoji. Da krene. Da. Pogotovo jer je ekipa počela da tonu u Premier Ligi, tek 9. Da, i on će od tog trofeja će on napraviti kao da je osvojio sve, ali dobar je, meni je simpatičan, ja ga poštujem, napravio je ta dva rezultata fenomenalna sa Portom, posle sa Interom, da je bio VAR ne bi on to osvojio, ali bože moj, tad ga nije bilo. Dobar je trener, onako si prodao je tu, kako da kažem, žvaku Evropljanima, ja, odličan marketing, PR mu je savršen, ima jači PR nego mnogi ovde u Srbiji. Popularniji od većine fudbalera, Mourinho. Pa to je to vreme u kome se živi, šta? Sad ste pomenuli VAR, ja ne mogu da izdržim da vas ne pitam. Da li VAR pomaže fudbalu ili ga uništava? Pa pomogao bi fudbalu da je sinoć vraćena akcija Atalanta Real i da sudija ustanovi da je pogrešio. Da, pomaže VAR, ali kako jučerašnja utakmica, kako kralju da vratiš VAR, pa ne ide, kralj je kralj, činovnik je činovnik. Tad bi pomogao. Šta će meni VAR na utakmici, ne znam, i to sad gledanje milimetri, centimetri. Pogotovo u Premier Ligi. Da, pa to su Englezi, oni skrajnost, VAR je i skrajnost i u krajnosti. Čuvena geometrija njihova. Okej. U redu. Poštujem. Pravila se znaju. Ali neka onda bude to kako treba. Tako je, ali nemoj, juče Liga šampiona, ovi nesrećnici su u pandemiji prije godinu dana bili razvaljeni kao klub i dignu se i tim predsviraš im crveni karton. Jedna od najlepših priča trenutno u fudbalu. Ti ih ovako bukvalno pokradeš. Jest, bukvalno. I to kod kuće na njihovom terenu. I to sudija i ne odluči se da pogleda VAR snimak. A realno pravila su, jel,
Ti treba da pogledaš VAR. Tako je. Sad kad smo pominjali Ligu šampiona, hoćemo se malo osvrnuti na taj meč Atletico-Chelsea i taj gol Žirua. Da pitamo, Rade. Meni je Žiru jedan od omiljenih napadača i zaista uvek kada on daje golove, to je nešto spektakularno, a zanimljivo mi je to da je osvojio čovek svetsko prvenstvo, a nije se upisao u strelce. A prvi napadač francuske reprezentacije. Pa da vam kažem nešto... To mislim, samo Žiru može tu radi. Pa jesu, definitivno su u pravu, ali on je igrač koji je igrao i prije toga u velikim klubovima i davao golove, sad su ga malo i godine stigle, ali je realno, a i nema tako puno tih igrača, sidraša poput njega, nažalost, evo imamo Ibrahimovića 39 godina, najbolji u Milanu, imamo njega, imamo onog Cavanija koji je jeli, u Manchester Unitedu, ali Žiru je onako simpatičan, on je na tržištu realno bio i podcijenjen igrač koliko uvek nekako u drugom planu vredio. On i Benzema, ali više po meni Benzema. Benzema je najpodcijenjeniji centar for u Evropi obzirom šta i koliko daje jednom timu, koliko učestvuje u kolektivnoj igri i koliko je podređena njegova igra kolektivu. Mm-hmm. Pa da vam kažem nešto, pa nije on džaba 9 godina u Real Madridu. I on možda najbolje parti pružao od kako je otišao Ronaldo. Pa ne, on je bio žrtva Ronalda. Pa to svi znamo. On je bio žrtva Ronalda i Ronaldove igre. Kad je Ronaldo otišao, on je čovjek vaskrsao. I dočekao da bude lider. Tako je. I vi vidite na njegovoj igri da je njegova igra podređena kolektivu. A opet nije tip koji je, jeli, baca sebe u ovaj prvi plan i zato kažem po fudbalskim kvalitetima je ubjedljivo najpodcjenjeniji centar for u Europi obzirom koliko ga cene, a koliko vredi. Da, pominjali ste taktiku i te sidraše kako nestaju. Koliko se taktika promenila od kada ste vi bili igrač pa danas i u kom smeru ide i šta mislite u kom će smeru ići? Poići će u smjeru da više nećemo gledati utakmice. Ja kad se sve spoji, Mourinho, VAR, taktika. Čuvam ja loptu, držim posjed, insistiram na posjedu, nešutnem nagom, mislim. Ja u ovom trenutku najviše volim Klopa, volim ovog, ili Nagelsmann ovaj, da. Ovaj momak u Leipzigu, to je, on će još malo biti tamo i on ode, zato što oni igraju taj direktan fudbal. Pršti od prve. To ne je fudbal od ranije. Tako je, nema puno pametovanja, ili jesi ili nisi. Guardiola koliko god da je uz ove bivše Sakija koji su imali onaj opet drugi način igre, on je čovjek, kako bi ga nazvao, neko ko je donio novi stil igre u svetu još to od 2005. godine, ali malo smara i umara. A i nije se nešto posle Barcelone i Mesija. Njemu fali ta Liga šampiona, taj novi pehar pa fali mu u Ligi šampiona. Pa fali mu nema Mesija. Da. Fali mu nema Mesija. Od kako je otišao iz Barcelone, on tu ligu nije osvojio, a ja mislim da je na lovu koju trošiš, na ime koje imaš, na klub koji treniraš, Liga šampiona ti je... Prioritet. Tako je. Ali on će to teško osvojiti. Ja sam pratio njega poslednjih 3-4 godine kad ispado. On je čovjek vizionar. Ja stvarno i mislim da je jedan od najboljih trenera. I meni je mnogo simpatičan i drži do sebe. Vidite vi njegov izgled, liniju i to sve ono, kako da kažem, top. U kom klubu mislite da biste se sad vi najbolje snašli da danas igrate fudbal po stilu igre, po taktici? Pa ja bih najviše volio da idem u Njemačku. Prvo, uslovi fenomenalni, ne znaju puno, ja sam te konstitucije i građe, taj centar for bi bio taj sidraš, realno, to što realno izumire. Pa kao Žiru, na primjer. Pa eto to, a Njemci su fenomenalni i idealni. To je tamo gde je red i rad. Radi, da, je idealna šlagvort, upravo da malo pričamo o Nemačkoj, o vašem bivšem klubu Werderu. Werder u petak dočekuje Eintracht Frankfurt, tim koji u ovom trenutku možda u najboljoj formi u čitavoj ligi. Eintracht melje, ređaju pobede i evo kako vi gledate na povratak Luke Jovića u nemački fudbal. Deluje da je napravio pravi korak. Pa sad, njegov prelazak iz Reala u Frankfurt... Doleta.
do leta je onako neka slamka spasa da se izvuče iz beznađa u koje je upao i svojom, a i krivicom drugi. Drugi krivci su ti koji su ga doveli u Real. I pretplatili, verovatno. Ma dobro, novcu i ne pričam, to je budalašte, čuj, 60 miliona daš za njega. Mislim, u tom trenutku to je besmisleno. On nije svestan gdje je došao. Nije imao niko da mu objasni, nije niko mogao da mu objasni gdje dolazi. U zemlju, grad, u klub. Sa mnom da je sjeo, ja bi mu rekao, vidi sine, mogu samo da ti opišem, maj mjesec 97. godine, ulica Julio Palacios, broj 1, u stanu na prvom spratu Veljko Punović, Đorđe Tomić, Savić, trener golmana, ja gledamo finale Lige šampiona. U Amsterdamu između Juventusa i Real Madrida kad Peđa Mijatović postiže gol. Završila se utakmica, mi izašli na terasu, a to je inače stan od Ćola Simeone. Izašli mi na terasu, ne vidite ni drvo, ni travu, ni asfalt. Ne vidite ništa od naroda. I svi pevaju Peđa Mijatović, ole, ole, ole. Jer je zabio go. Znači, ja bih mu rekao, sine, mani se budalaština, mani se drugara, mani se žurki, u hramu si fudbala svjetskog. Zapni da i tebi pevaju Juka, i Luka. A Luka može mnogo. Ja više i ne znam da li može ili ne može, zato što je velika pauza njegova, prvo u kontinuitetu igara. Neosporno je da ima određeni talenat i da ima određeni kvalitet, ali daleko je ono neke fudbalske ale. A i koliko fudbalera je pojao Real Madrid, na primjer, mnogo velikana, da ne pričamo Kaká, Robben, nije lako doći u Real, pogotovo kao mladi igrač i napraviti tamo karijeru. Pa pogriješili su oni koji su ga doveli, trebali su ga doveti u 23. 24. godini. Dobro, oni će reći, pa Real jednom zove, pa ne mora biti Real, bit će Barcelona. Da li možda vidite Luku Jovića u Bayernu, na primjer, jer mu odgovara Nemačka? Ne. Ne. Ne vidim ga zato što on je bio sigurno na radaru Bayerna dok je igrao u Antrahtu. I oni su dopustili da on ode. Bayern ne pušta Neće dva nikog. Puta. Ne, Bayern ne pušta nikog da ode iz Njemačke, a da im zapne za oko. Njima novac nije upitan. Oni ako te hoće... Odmah rešavaju to. Da, oni rešavaju. Kao u Pamekanu. A s druge strane, vrlo, vrlo bitno, fudbalski klub Bayern München kad te kupuje gleda sve o tebi. I on ne voli te izlete mladalačke, gleda sad i situaciju. Poruču jedino da se Luka sad totalno promijeni, u odnosu prema životu, igri i svemu, ali očigledno da i dalje je zaljubljen. Moraš biti kompletan čovjek, moraš biti potpuno podređen tom klubu. On je mlad, ja razumem to. Samo mi je greška što nema ljude pored sebe da mu daju savjet, da mu celo vreme to pričaju. Pa ste li sad otišao iz Reala u Frankfurt, ali nije standardan. Da, pomalo ga uvodi. On nije standardan. A zašto? Zato što je trener neki dan izjavio, izvini, molim te, što bi ja mijenjao stil igre i sistem igre zbog Luke Jovića kad mi ovaj Silva radi fenomenalan posao. Druga stvar, ovaj Kostić, on je dobro isto pocijenjen igrač. Verovatno najbolji igrač na Interkta trenutka. Tako je, tako je. Tako da ova sadašnja utakmica gore može da... A Interkta tu ko Bayern? Frankfurt, da, ma nešto su oni tukli Bayern, oni su i pre toga tukli sve redom. Treći na tabeli u ovom trenutku. Tako je. Igraju jako ofanzivan fudbal, dobar. Werder Bremen je klub koji je izgubljen u tranziciji. On vam realno liči na neko društveno preduzeće u Srbiji koje dotira država, jer to je mali grad, mali klub, marketinški nije odradio dobro svoju priču, ali je najbolji klub za napredovanje za mladog igrača. Imaju dobru školu, gore je Marko Bode, Frank Baumann, imaju tog mladog trenera kojeg su istrpili, jer hoće da naprave novog Tomasa Šafa. U vaše vreme Werder ipak igrao mnogo bitnu ulogu u nemačkom fudbalu. Jeste, kako? Da, on Werder bio u vrhu. Jeste. Maltene u prvih pet. Do 2004. 5. Otprilike do tog Werdera. Da, da. Ali vi imate mnogima bio drag tim. Da, imali ste Franka Rosta.
fenomenalnog golmana, pa ste imali Torstena Fringsta, pa je bio Mladen Krstajić, pa je bio Frank Verlat Holanđanin, pa Brank, Bauman, pa onda imate Maksimova, pa Skripnika, pa Hercega, pa Picara, to finale kupa koje smo pobjedili Bayern na penale 99. godine, to je Picaro, pa Ailton, pa Herzog je jedan najboljih veznih igrača bio njemački, Andreas Herzog, Austrijanac. U odnosu na ove sad, velika je to razlika. Potpuno drugačije. Totalno drugačije. Werder nekako i dalje odoleva u prvoj ligi, ali ne mogu ništa veliko da naprave. Ne, oni ne mogu, ne. U dugi niz godina neće moći da naprave. Nešto kao zato... Hertha, na primjer, koji doduše mnogo ulaže, oni što više ulažu, to im ide gore. Pa evo, odlično, fenomenalno poređenje. Berlin grad i Bremen grad. Berlin, najbogatiji, najveći grad, najbogatija zemlja u Evropi, ne može da dotira klubu koliko oni mogu promašaja da naprave i da naprave dobar tim. A Bremen je ipak mnogo manji klub, mnogo manjem gradu i njihova je budućnost sigurno, pogotovo na ovom sad raspodeli novca od TV prava i pandemije i svega. Pa nije li bilo lako biti navijač Bremena? Oni su prošle godine jednu utakmicu dobili kući. Pa zamislite, evo sad, mi kukamo na naše klubove u Superligi. Pa zamislite da si navijač Šalke. Baš rekao, kad će pa da pomenemo tu najbolniju temu. Šalke, pazi, nema igrača ispod 2,5 miliona. I vraćaju Huntelara da im pomaže. Prvo, nema, ali? Nemaju igrača ispod 2,5 miliona eura godišnje zarade. Prošloj kalendarskoj godini dobili su 20. januara prvu utakmicu i poslednju. Či cijelu godinu dana oni nikog nisu dobili. Potpuni debakl. Pa stani, pa koji su igrači? Od Dortmund ih je ponižavao nedavno. Onda se sad vraćamo na te cene fudbalera i kvalitet. Kaže, platili ga, što se ga platili. Kako je to vezima? Pa mi da smo se skupili, evo moji veterani, ovi s kojim ja sjedim s njima u Family Cupu dole, 45, 50, 55 godina ljudi ima, pa da se skupimo, odigrat ćemo jednu kuću na Rišan. Neverovatno nešto. Ali šta im je Dortmund, radio? Ono je bilo neprijatno gledati. Moram da vam kažem, ja se zezam posle utakmice sam uzeo sastav tima. I onda sam vidio zašto je Schalke prso. Vidio sam prvih 11, vidio sam rezervne igrače, vidio sam trenera. Trener je bio golman, a visok je 1,68 m. Branio u petoj ligi. Bio profesor u školi i oni ga doveli za trenera. Selektirao je ekipu od 21 fudbalera, 3 domaća igrača, ostalo sve Turci, Jermeni i ostale nacionalnosti. Pa stani, Turčina i Jermena da staviš u fudbalsku formaciju, treba da budeš Copperfield. Smiješno. 3 Njemca imaju tim. Od ta 3 Njemca 2 su beka. Pa zato su prsli. A doveli su sportskog direktora iz fudbalskog kluba Stuttgart, otjerao ih u drugu ligu i otišao tamo da selektira, pokupio lovu, smijeniše ga i ostao Schalke na dnu. Na dnu. E, sad se vraćamo za navijače. Koliko su bitni navijači u... Šta li bi bilo kad bi bilo te publike na tribinama? Pa Rudara se svi boje. Svaka vlast se Rudara boji, a ne fudbaleri. To je rudarski kraj. To je industrijski kraj, industrijske zone, Dortmund, Schalke, Duisburg, Leverkusen, to su sve rudari, kako da kažem, koji... I Schalke ima jednu od najvernijih publika. Pa ja od njima pričam. Navijače. Pa ja od njima pričam. Neko ko je spreman svaki pa dan da izlaže svoj život riziku, zašto... On u subotu ujutru, kad iz jame izađe ujutru, on uzme pivo i pravac stadion. I oni su najvjerniji i najbolji Dortmundovi i Schalkeovi navijači. E, oni nemaju koga da se boje, a sami po sebi ne znaju. Jer su tako selektirani. Jedan od najvećih nemačkih derbija Dortmund-Schalke. Fenomenalno. To gori pršti kad je... Mada već neko vreme nije tako. Ali... Pa nema kvaliteta. Nema. Pa ne, ali mnogo će ovoj pandemiji stvari da se izgubi iz naše prošlosti. Evo, jedan od tih derbija. Kad će biti? Pa vidite, Hamburg. Čekujemo povratak. Trebalo bi konačno da ih vidimo. Pa Hamburg. Tamo gde pripadaju. Pa izlaz Njemačke u svijet je Hamburg Luka. Novac problem nije. Ne mogu da se...
da sebi dođu. Čuveni klub. Tako je, ali legendarni navijači. Izgubio tradiciju, napravio probleme. Korupcija je mnogo uništila fudbal. Mnogo. Ja znam ljude koji su bili upravi Hamburga, pa su otjerani, da sad ne ulazim, ali ulaganja u svijet fudbala i ove kladionice, to je... Hoće li to da pojede fudbal? Pa već ga je pojelo, mi nismo ni svesni. Ali veoma je čudno kad govorite i o Nemačkoj tako. Mi svi zamišljamo da u Nemačkoj nema ničeg od toga što... Kakvi Njemci, pa tamo 10% od Turaka. Ostalo Jermeni, Balkanci, Rusi i ostale nacije, pa tu nema 70% Nemaca. Oni ne mogu da isprave ovo što ovi mogu. Šta mogu da pokvare? Ja sam živio tamo i mogu to sigurno da garantujem da i tamo ima toliko korupcije, samo što je ona zamotana. Upakovano lepo. Na jedan lep način. Pa upakovana. Ovde čim klepi lov, uzme Porschea, Ferrari, izađe na Terazije i svi ga vide. Oni to rade malo kulturnije. A oni to spakuju... U punč i kobasice. Pa mislim, ne pričamo mi to naslepo, pa to su sudski sporovi koji su se dokazali. Pa imate Beckenbauera kome je zastario proces za novac koji je otišao čudno u Afričku neku državu. Gle čuda. Koja je dizala glas. Nema slučajnosti. Čuj, zastarelo. Tako, zastarelo. Eno, objavili su zvanično. Gurnuli u fioku. Da, pa nije na srpskom sudu. Hoćemo li sad na Holandiju da pređemo? I tamo ste imali prilike da igrate i ovog vikenda imamo dva ozbiljna derbija. Igraju, molim te, najavi derbi. AZ i Feyenoord i PSV i Ajax. Za koga ćete navijati, a za koga mislite da će u stvari pobediti ili će biti nerešeno? Pa ja mislim da Ajax će da dobije PSV, to nemam dilemu. AZ Alkmaar, ne znam kako oni igraju, gledao sam ih, vrlo promenljivo, jesena sam ih gledao, ali ovaj Feyenoord sam gledao neku veče, juče, koliko su igrali, 0-0 su igrali sa gostima, imali su dosta šansi, ali ja ne volim taj stručni štab od Feyenoord, tako da bacam sve na ovog AZ Alkmaara i mislim da je i domaćin i favorit i mislim da ima više šanse. Feyenoord mi je nekako neubjedljiv. A o glavnom derbiju? Ajax volim zbog Tadića, između ostalog. Igraju dobar futbol, imaju dobru školu, imaju po meni najbolje vođenje futbalskog kluba u posljednjih 10 godina je od strane Ajaxa, u stvari od strane Overmansa i Van de Sara. Radeli, kako gledate na to da klub takve veličine nije prijavio najboljeg napadača Lera da im igra Ligu Evrope? Pa to se dešava, ko zna taj službenik, kaki su ga jadi natirali, problemi, strefili da nije obratio pažnju. To su administrativne greške koje se dešavaju, ali gledano organizaciono, klub je na fenomenalnom nivou i odličan posao radi Overmans i Van de Sar. Pa ovaj Overmans je jedini fudbaler iz one kompletne generacije koji je sačuvao lovu i nije bankrotirao kao što mu je 5-6 igrača iz one zlatne generacije objavilo bankrot. I Grota, taj minut ih je delio od finala Lige šampiona pre 2 godine. Pa jeste, mislim, ali kako kaže, možda su nekad i osvajali, a nisu zaslužili. Da, ali bila je to jedna od najlepših priča ovog veku, definitivno. Sigurno. Utakmica Real Madrid Ajax, kad ih je 1-4 na Bernabeu. Kad ih je Tadić razvalio. Pojao, da, totalno. Je jedna od najboljih utakmica koju sam gledao i imala je sve. Ali inače ima i jako dobra generacija bila fudbalera i to im se sve onako lepo... Dušan Tadić uživio tamo. Idealan klub, idealna liga, nije moglo bolje po njega. Pa živiš u Amsterdamu. Možda je šteta što ranije nije došao. Pa ne znam. Malo dobro, prvo bi igrao u Premier Ligi. Mislim da je Dušan, ako je napravio grešku, ipak za kvalitete i talenat koji ima, je napravio grešku što je otišao iz Holandije u Southampton. To je ipak manji klub, jeste engleski, vjerovatno odlični financijski uslovi. Ali možda je liga koja manje odgovara igrača njegovog profila. Ma kaki, pa on je igrač, iskren da bude i za Real, ne znam za Barcelonu pod načinu stila igre, sad da ne ulazim, ali u ovim južnim državama gdje dolazi do izražaja... Vjerojatno bi mogao da prođe u Italiji komotno. Te da ne prođe u Italiji. Italija nije neka sad
Dobro bi došao Milano možda u ovom trenutku. Ma ne, bolje da ne ide u Milano, kakav Milano je raspala družina tvoja. Mislim, oni su sad došli nešto malo sebi, ali... I počeli da gube polako. Ja svojim drugarima kažem, tamo gde kineski kapital dođe, čuvajte se. Kinezi su najveći kockari na svijetu. Da, iako zvanično je legalno, nije legalno kockanje kod njih. Pa nije legalno njihovoj teritoriji, ali oni odu na Jeju Island, korejsko ostrvo, kupe cijelo ostrvo, naprave sebi hotele i kockarnice i kockaju se. Ali generalno, pa to je isto, evo, malo pre si lijepo pitao da li je fudbal u problemu. Pa kakve veze ima Kine sa fudbalom? Kakve on veze ima sa Interom i sa Milanom? Evo sad se pojavljuju informacije koje su tačne, Inter dolazi za naplatu rata od ne znam 100 i nešto miliona eura, a kompanija već gasi klub u Kini zato što su klub pretirali. Klub je u dugovima do guše. Pa dobro, to je u jednom momentu kad država odluči da promoviše fudbal, svi ulaze i koriste državu da bi oprali lovu, izvukli lovu. Pa prosto je to tako. Čuj, daš nekom 50 miliona, ma idimo. A znaš da bi došao i za pet. To isto koliko platiš Coca-Cola, da platiš Coca-Cola 1000 dinara, a ona u radnji 40 dinara. Na Zlatiboru, na primjer. Mogli bismo jedan specijal, podcast specijal, da. Evo ja gledam ovde sada ove međusobne duele PSV-a i Ajaxa. Ajax prethodni put 2-2, prštale. Da. Od prethodnih pet mečeva Ajax je tri puta pobedio, a dva puta je bilo nerešeno. Tako da PSV zaista ovaj, smatramo da malo špam. Pomoraju idu na pobedu, ovo je jedina nada kakva takva. Ali deli mišljenje kolege Bogdanovića da će domaći tim ovde verovatno da prelomi i reši pitanje šampiona. Pa teško možete očekivati da PSV izgubi kuć. Pa čak i ako... Da izgubi u gostima. Da pobjedi u gostima jednog Ajaksa. Pa kako to? Mislim... PSV je domaćin. A domaćin? Da, domaćin. Domaćin. Pa nema, izvinjam se onda. Ali opet je Ajaks. Čak i u Eindhovenu. Da. Oni... sad su posljednji, oni danas igraju, jel tako, utakmicu sa... Lille, protiv Lille. Da, protiv imaju Lille. 2-1 pobedu. To Ajax igra protiv Lille, ali PSV igra protiv Olympiakosa. Da, i vidim... poraženi 4-2 upiraju. Da. Znači... Ajax u svakom slučaju, pogotovo što je to liga gdje nema to sad kao domaćin gost. Realno. Pogotovo jer nema ni publike, da. Ni toliko ni bitno. Koliko golova očekujete? Volite golove, malo pre smo pominjali taj fudbal koji ide na gol više, a ne na gol manje. Pa to je od 2 do 3 gola tu ne, da. Na toj utakmici. Verovatno gol. Ne vjerujem, da. Miholandžane te atraktivne derbije, malo drugačije nego ovim drugim ligama, igraju otvoreno. Nema kod njih toliko tih tvrdih, loših derbija. Oni ljudi igraju potpuno otvoreno. Pa šta bude? Pa jesi, najveća tragedija je fudbala kad završi utakmica 0-0. Pa što si izlazio? Kome si izlazio? Kome loptu tu čuvaš? 0-0, mislim. Zar ne postoje neke utakmice koje se završe 0-0, da možemo da kažemo, bila je fenomenalna utakmica? Pa ja nisam nešto puno gledao, ali sigurno da ima. Jedna stativa, dvije, kao borba, ali tu klasu pokažeš kad postigneš go. Da, tako je. Jeste, ja volim isto kada ima mnogo golova. Hoćemo li onda sada da prođemo one naše tipove, da vidimo šta mi mislimo da će se dešavati ovog vikenda? Tipovi, da. Imam ih mnogo. Pa i da promenimo malo. Dakle, nabrajat ćemo veći broj parova, predlagat ćemo, pa ako ljudi nešto hoće da odigraju toga u redu. Mada nije baš da nemojte pogađamo. Nemojte da zamerite rade ovaj, mi uništavamo. Da budemo upravo pošteni. Upravo uništavamo futbal, da. Nije da mnogo pogađamo, ni ja ni kolega Jovanović, ali dobro. Pa ne može, ovo je... Nikoga ne teramo januar, da igra. Januar, februar, to niko ništa ni pogodio, nije to. Nije lako ovom korona periodu pogoditi. Nenormalni su rezultati, nema konstantne forme, ne možete da razmišljate. Koliko domaćini imaju problema, na primjer, pogotovo domaće ekipe? Pogotovo tamo gdje su oslonjeni 100% na svoje navijače. Da. Od Šalke, a pa nadalje. Mada pitanje je da li bi njima i publika i pomogla. Kako je? Joj, natjerala bi ih publika, veruj mi. Nije lako kad rudari od gore krenu. A ja se nadam da će se to uskoro desiti, da će ovo brzo proći. Ova oni matematički dalje mogu nešto da urade, ali... Ja, pa ništa, to ga završili. Tiši propala. Jedan velikan se vraća, možda Hamburg. A da vidimo, Hamburg i prošle godine bio na korak, pa nećemo nije prošao. Nećemo dozvoliti ove godine. Ja mislim da će on ove godine da ući. Ma tamo i drugoj ligi trka u troje, vidjet ćemo do kraja. Ma, Greuther Fürth nijema on tradiciju da igra, Dizadov imaju ambiciju, imaju novog sportskog direktora. Mm-hmm. Ovaj Kiel isto, to je manji grad na sjeveru gore.
teško. Neko prirodno je da Hamburg tu bude broj 1. Pa sjever Njemačke pokrivaju tri kluba, Hertha, Berlin, Hamburg i Bremen. Evo nekih parova, ranije pomenuti Al Hilal, koji ako želi da odbrani titulu moraju da pobede na terenu ekipe Al Fateha koja im nikako ne odgovara, ali ovde ću predložiti dvojku jer Al Hilal ima te imperativ pobede, moraju da triumfuju bukvalno, biti ili ne biti. Tako da dvojka, ali možete da probate i na golove jer pada veliki broj pogodaka u njihovim duelima generalno. Idemo do Indije na kratko, neću mnogo da detaljišem. Goa Hyderabad, ako ne grešim, Hyderabad, golovi. Idemo malo do championshipa, tako ćemo da kao globetroteri da jurimo. Po fudbalski globus idemo u krug. Vikom Norwich championship, takođe liga koju ćemo obrađivati. Pratite li rade championship? Da, pratim zbog Veka Punovića. Fino je počeo. Mali igra ekipa promenjiva, ali dobro. Ne može, pa to je takva liga. Možda i najteže takmičenje na planeti. Ja mislim da je španska druga liga i ovo takmičenje tamo nemoguće zaigrati. Mislim, jako, jako teško. Ima i kvalitet ozbiljan, jako puno utakmica, dugo prvenstvo. I mnogo velikih timova. Tako je. Jaka konkurencija. Norwich u ovom trenutku prvi lider, najbolji igraju, prethodnih 5 kola, 5 triumfa, idu na teren Vikomba koji je tu negde. Slabija ekipa i pitanje da li oni imaju kvalitet, igraju u čempionšipu, tako da dvojka na Norwich meni tu vrlo realna. Moj omiljeni Al Ahli, ali on je glavni u Egiptu, u Kairu, moraju da vade fleke nakon loše partije u Ligi šampiona, o tome ćemo pričati. Čekaju Al Gaiš, pobeda Al Ahlija. Evo Nemačka druga liga, moj neki predlog, gol, Hannover, Greuther Fürth. Da, mada Hannover nema neku formu, nije konstantan. Ali uglavnom padaju golove na njihovim tim. A Greuther Fürth je jedna od najboljih ekipa, mislim, u gostima. Kad da, i oni igraju taj napadački futbol. I sad su dobili 2-1, da jeste autogolom, su pobjedili ovaj Kiel, ali to je realna dvojka. Meni, ali dobro, mislim, go, i to pije vod. Evo, Holandžani utrek, temen, jedan. Holandžani, njih nešto pretirano ne pratim, ali utrek ti je domaćin, jel tako? Da, o, to je realno. I favorit, da. Sve što je njihova realno. Druga liga je vrlo atraktivna, takmičenje gde pada ogroman broj golova. Jel? Da. Druga liga, Holandije, petak, ponedeljak. Definiši mnogo. Previše. Previše, da. Više od pet. Prosečno utakmici. Pa ne uvek, ali minimum. Ako ne budu tri gola po meču, to je šok, bukvalno. Ljudi tako igraju. Nema nikakvih pravila, potpuno. 0-0 se desilo poslednji put, nikad. Dobro. 0-0 tamo, retka pojava. Dobro. Idemo dalje. Idemo na meč Trabzon-Fenerbahče. Derbi. Pratite li Turke? Jedno od najdinamičnijih liga. Trka u troje, konačno tri velikana. Galata, Fener, Bešiktaš. Nesrećni Turci. Malo pre smo ih naružili. Toliko miliona ljudi ulaže u taj fudbal i na taktičkom planu možda i najslabija liga od ovih, ajde kažem, nešto liga što se prati. Ja mislim da je tu Galatasaraj apsolutni kandidat za šampionsku. Fenerbahče neće moći izdržati. Evo ga, već u februaru padaju, mada se kod njih nikad ne zna, tu ima tamo nekih mnogih igara, jel? Onako van fudbalskih. Van terena. Tako je, van terena, ali ovo je... Evo Erdogan, veliki navijač Fenerbahče, pa Fener nije prvak već dugo godina. Pa dobro, i pa govorili su da je njegov klub i Bašak Šekir, pa će da je maltene da se bori za opstanak. Ali ovaj Trabzon, on... Vrlo neugodna ekipa. Jest, on je možda i četvrta ekipa. Njima i prošle godine malo falilo da budu konačno šampioni. Jako dobro igraju, ali i tu mi je... Ja tipujem na golove. Evo, gotovo 5 godina u okršajima ova dva tima, uvek gol, makar 1-1. 5 godina ljudi igraju, makar 1-1. Da, ali Fenerbahče slabo igrao poslednje vreme. Maju pad forme. Ja čak šta više mislim da tu nema puno gola. To je od 0 do 1 gola i više vučem na Kečenu nego... Odlično, kontrargument. Da, pa dobro, mislim... Odlično. Mada je teško da sad kao Fenerbahče igra i kući nije dao gol, pa da ga ne daju u gostima, malo je puno, ali mislim da je ovo derbi. Dobro. Rapid Beč Rid, pričat ćemo o Rapidu, golovi, gol.
oni igraju vrlo otvoreno, Rid je jedna dobra ekipa. Moj jedan hrabri par, Bragantino Gremio, gol, iako je u prethodna dva duela ovih ekipa bilo 0-0. Ali jedni i drugi nemaju ništa da gube, mogu da igraju potpuno otvoreno, očekujemo novi šov Claudinha, o kojem je bilo prilike da pričamo, tamo najbolji napadač u toj ligi. Gremio igra jako dobro, daju golove, treba probati na golviše. To je najefikasnija, Bragantino je najefikasnija ekipa. I njih drži kompanija Red Bull. Na početku prvenstva. I otimali su bodove ovim najjačim. Da, da, on, pod manje više svaka utakmica je bila go, 3+, 3+, i bla, bla, ali ovaj Gremio, on je dosta zatvorena ekipa. On igra i tvrdo, ali daju golove. Da, ali pošto je poslednje kolo, možda da se... Nijedima ni drugima ne treba ništa. Ali nemaju koga da časte golovima kad nema publike. Tako je, malo mi je. Ja radi to, na taj faktor računam da će igrati drugačije malo, jer jedni i drugi mogu da igraju potpuno opušteno. Pa jedino tu da pada golove, pošto će na ovim imamo da bude tvrdo. Uf. Jel očekujete da Flamengo na kraju bude prvak? Pa nekako bi bilo puno da oni budu šampioni. Prošle godine osvojili sve. Dominantno, i što je vrlo retka pojava Copa tamo da jedna ekipa. Copa Libertadores je su osvojili to. Da. Pa nekako mi puno da uzmu sve. Nekako ona je od ozgo ravnatelj, imam osjećaj da će da poravna neke stvari. Dakle, vi tipujete na Inter. Pa. Južnoamerički Inter. Da. Ako gol razlika odluči prvenstvo, to će zaista biti fascinantno. Evo ja gledam ovde, Laki nam je poslao neke svoje tipove. Kaže Laki, PSV, Ajax, GG i 3+, vi ste rekli od 2 do 3, evo Laki udara kontru. Kawasaki, Yokohama, Marinos, Keci 3+. I to je možda radi ekipa koja bi mogla da napravi probleme. Yokohama, malo prepomenuti. A da, pa ona je prošle godine, ona je prošle godine svaku utakmicu igrala 3+, 4+, GoGo 3+, jako onako nestabilna. Oni i Shimizu, onaj, kako se zove, Espals, to je onaj stadion na brdu, tu sam igrao utakmicu dok sam bio u Japanu, fenomenalan stadion. Igrate utakmicu, imate osjećaj da nebo možete da povučete ruku. Neverovatan doživljaj. Ovaj, oni su onako dosta prošle godine bili ofanzivni, na njihovim utakmicama je dosta golova padalo. A u pravu je ovo za Kets 3+, ima logike. Sad ja gledam nešto, čini mi se da sam zaboravila jedno pitanje. Vi ste toliko trebali da pređete u Ajax iz Japana. Možda vam je zato ostao malo u tom lošem sećanju, zato što je bilo nekih problema oko ugovora, niste mogli zbog Japanaca. Ne, nije mi ostao u sećanju, zato što sam ja tad bio, ja sam napravio grešku, ja sam bio pokvaren. Zato što sam 15. novembra potpisao ugovor sa Jeff Unitedom, a 22. decembra potpisao ugovor sa Ajaxom. Znači, ja sam napustio Južnu Koreju, došao u Beograd, otišao u Amsterdam, potpisao ugovor, dobio vizu, otišao s njima na pripreme u La Mangu, a nisam obavijestio Japance. Mlad, bio i... Pa i, boga mi, kako sam se ponio, i ne bi se reklo da sam neiskusan, više bi se reklo da sam bezobrazan. Ali ta želja da igram u Evropi i u Ajaksu je jednostavno me tjerala da to sakrijem, pa da s njima u međuvremenu isendlujem. Ali kad dođete u... za red. Bravo. I oni ne daju tako, da se to tako. Verujte mi, ja sam došao krajem januara, početkom februara u stvari sam došao u Japan iz Amsterdama, kad smo se već sve dogovorili da moram da idem tamo, pa će onda Ajax da, pa će onda Jeff United da uplati novac Ajaxu za obeštećenje i to. Oni sa mnom nisu uopšte pričali u februaru mesecu. Meni se niko nije obratio, sem trenera. Uprava i to, niko, ništa. Kad sam došao, oni su rekli, naš si igrač, nije lepo kako si se ponio, i u redu. Ja sam onda shvatio samo da mi preostaje da radim. Ako hoću da izvučem tu moju glupost. Radi, čuti. I ja sam mesec dana samo čutao i radio. Da li bi nešto bilo drugačije da ste otišli u Ajax? Pa kako da ne bi bilo, sigurno bi bilo drugačije kad dođete u ekipu Van de Sa, Reiziger, Bogarde, Blind, braća De Boer, Babangida, Litmanen, Overmans, Vičke, kako ne bi bilo. Kluivert, koji odlazi sledeće godine u junu. I vi bi ga možda menjali. Prostor za vas. Da, prostor za mene, da, pa to je to.
O tome priča. Prilika da igrate u takvom klubu. Nažalost, nije tako ispalo, ali ima ta anegdota, imam i sliku kad sam, supruga i ja i Van Gaal, kad smo se slikali, i to je isto poučno. To isto s ima pričam, evo mogu da se vratim, mada sam negdje na nekim novinama sam o toj stvari pričao. Sedimo nas troje u restoranu i Van Gaal pita moju suprugu šta kuha, kako kufa, šta stavlja, šargarepe, ovako, onako, meso. Ja gledam u njega, ja kažem, ovaj preputala, šta mu je? Priča o kuvanju, čovek, trener. Koliko sam plitko i loše razmišljao. I okrene se meni. Pošto moj engleski nije bio dobar, žena mi je to sve prevodila. Razumeo sam ja, ali nisam imao to samopouzdanje. Pita on mene i reci mi, ko je najbolji igrač za tebe na svijetu? Ja kažem, Ronaldo. Kažem, bravo. Ja kao ono, sav gorim. A onda me tako spustio da posle tog razgovora gledam fudbal na drugi način. Posle razgovora sa njim i sa Ivicom Osimom 2001. godine, ja na fudbal gledam totalno drugačije. Kaže on meni ovako, i za mene je Ronaldo najbolji igrač. Pričamo o zubatom Ronaldo. Da, naravno. Buci. Kaže, sve ima, levu, desnu, brzinu, dribling, realizaciju, fenomenalan igrač, ali ne za moju ekipu. Pa ja kažem, kako ne za tvoju ekipu? Razmišljam u sebi. On kaže, vidiš, ja Ronaldo nikad neću moći da objasnim, niti će on to htjeti da radi. Kad jedan od braća je De Boer, ima loptu u nogama i kad digne glavu, Kluivert ide ka lopti, ali manen prema golu. To ja Ronaldo nikad neću objasniti. Tad sam znao da Ronaldo odlazi iz Barcelone, jer je Van Gaal to ljeto došao u Barcelonu. I to se tačno tako poklopilo. Kao kad sam pametovao 2001. godine u Antaliji, sedio s Ivicom Osimom 6,5 sati, ja i jedan moj drugi Iljaračić. I pričam o fudbalu, fudbalerima. Ja sad falim onog Turčina Emre, što igra u Interu. Kažem, kakav igrač, sve. I Švaba mene gleda i kaže, sve se slažem s tobom, ali kad nema pritisak, kad nema igrača na sebi. Kaže, gledaj sutra utakmicu, Šturm će igrati protiv Galatasaraja, gledaj ga sutra. Pa normalno, on mu izvukao ofanzivnog vezdog, onaj Vastić je tad igrao, stajao mu iza leđa, ovaj najgori igrač na utakmici, ne može se okrenuti, ne može da dugu loptu, ne može da predribla, uvijek okrenut leđima protivničkom golu, jer ga ovaj stišće. Znači, šta sam htio da kažem? Gledam i analiziram igrača pod pritiskom i gledam sistem igre koji trener traži. Kako se uklapa? I jedan Ronaldo, pa mu se ne uklapa. Dobro, nije bio njegov tip igrača. To je to. U redu. Da li vi nekad prognozirate, kad gledate te utakmice, da li prognozirate ko će pobijediti, koliko će biti golova? Moja najbolja prognoza od kako gledam u fudbal je Italija, Francuska na svjetskom prvenstvu. Kad sam odigrao tri tiketa, sam odigrao iz X-a u X i da će na poluvremenu X, na kraju X, iz X-a u X, i utakmica Liverpool-Milano finalu Lige šampiona, tad najveći favorit je bio Milano, ja sam igrao na Liverpool, a igrao sam na Liverpool i to jutro sam u kafiću drugarima rekao zašto igram. Zato što sam pročitao u sportskom žurnalu to jutro da je Liverpool poslednji put osvojio svjetsko prvenstvo kad je promijenjen papa, kad je američka fudbalska ekipa osvojila američko to prvenstvo, ono svoje, i tad je kao Liverpool bio poslije, i te godine se to sve desilo, i papa se promijenio, američka fudbalska ekipa i te godine ponovo osvojila, rekao Liverpool. Videli ste utakmicu. I onda? Samo zato što sam pročitao, nisam razmišljao. I onda dobijemo najbolje finale Lige šampiona. Svih vremena. Ikada. Tako je.
O čemu ste mislili kad ste videli da gubi Liverpool? Pa samo sam čitao poruke kad mi drugari šalju i kažu alo papa, pozdravio te papa, idi u Vatikan. Promaši, idi. Da. Ma da, izvređali me najstrašnije ovi moji. Pa to je pogotovo, jel, to je društvo koje imam jako onako simpatično, duhovito i dobro prate fudbal i poznaju fudbal. Pipke, kako se prognozira, ne gledaš samo timove, ove sastave i slično. Tako je. Aha. Pa to, kad se gleda utakmica, pa to se gleda vremenska prognoza, pa ima li kiše, pa ko sudi, pa forma, pa sastavi timova, pa tradicija ima. Toliko toga. Imate li neki fiks za ovaj vikend? Ja mislim da bi naši gledaoci bili zadovoljni da čuju neku prognozu. Pa nemam nešto, pričali smo o ovoj Aziji, ja njih onako, sad im počinje to prvenstvo, ta Južna Koreja, Japan, naš je trener tamo, Petrović u Sapor, oni su prošle godine ako bili kilavi, hoće, neće, ali mislim da imaju dobar tim i da bi ove godine mogli da krenu sa pobjedom. I u korejskoj ligi ima tim Daegu, igra protiv Suwon City-a. To mi je onako, na Daegu mi je kec, zato što imaju dobru ekipu, igrali su i prošle godine jako dobro, doduše je promenjeno, imaju dosta stranaca. Jer u azijskim klubovima najbitnije je koliku razliku prave stranci. Golgeterski klubovi u Aziji su jako loši. A delo da njima prija da igraju tamo, tim futbolerima? Pa prija im, kako im neće prijati. Kao na primjer Junior Negao, kao jedan od možda i najboljih igrača u Koreji. Pa da, on je u Ulsanu, jel da, tako? Da. Pa prija, kako pa ovaj mali Paločević, ovaj naš, je prošle godine odigrao fenomenalno. Pa uređene, kvalitetne, jeste, pa nije više ništa ni daleko. Pa ja kad sam igrao, bio je onaj fiksni telefon, danas uzmete telefon i moji Strebevića gledaju se s ovim u Kanadi, kao da su jedni pored drugih. To je, prešla su te više granice nostalgije, daleko ovo, daleko ono, više ništa nije daleko, pogotovo kad ih plaćaju i kad imaju ljudi sigurne, jeli? Dobra liga, uređeno takmičenje, fin ugovor, šta čovjek više da traži? Ja opet se vraćam kraj 22. godine, ja kad sam došao, kad sam ušao u tržni centar Lotte World, kad sam vidio na četvrtom spratu stazu za klizanje i kad sam vidio sve ono što sam vidio, nije mi bilo dobro. Posle robne kuće Sarajka i Lidžanka, kad uđeš u Lotte World, zgroziš se. U pozitivnom smislu, naravno, za ove Koreance. Zato i grizeš i radiš i... Mada je to sad totalno drugačije sad. Najbitnije ipak, je li tako, brojke, nule u ugovoru? Pa sve bude i prođe. Znate, vi kad napustite fudbal, nemate vi šta više da pričate o... mislim, tu se zavjesa spušta i što si zaradio, zaradio i kako ćeš dalje. Niko ne živi od aplauza. Možda političar, ali od aplauza bivši fudbaler ne živi. Onda obično deli menadžere, trenere... I da rade nešto drugo. Zavisi u kojoj si zemlji i u kojoj si nacionalnosti. U Srbiji odeš u građevince, a fudbalom se bave tatina deca. Funkcioneri vode klubove. Tako da ovde nema i šta. Je li vam prijatna promena građevina? Pa ne, ja sam se prestao da bavim, ja sam se bavio 10 godina. I onda sam prestao da se bavim tim, imam tu sportsku dvoranu, mlatim se tu i to mi onako prija, ali ovako gledam sa strane. I volite da komentarišete, nemate želju, kako i naglašavate puno puta, da budete trener eventualno, da radite u nekom timu? Ne, meni je, ja sam završio A i B licencu i vidio sam jednog trenera kako objašnjava fazu iznošenja lopte iz faze odbrane u fazu napada, izgadio mi je fudbal za sva vremena. A najviše mi se zgadilo to što 40 igrača niko da mu kaže da to nije tako. Tako da nemam želju u fudbalu da radim u Srbiji, a i nikome neće. Ja sam se namećem i to me ne interesuje zato što nije vlasništvo rješeno, nema vlasničke strukture, nemam ja kome da... Jel, nemam da odgovaram, a baš da sjedim i da buldem onako nekako poltron i šlihtara ovim političkim strukturama, malo sutra mnogo sam pretrčao kilometara i koliko sam samo onog Igmana pretrčao i kilometara po njemu da bi sad nekom tamo Nikogoviću objašnjavao i dodvoravao mu se za neku šaku eura, to...
ali vi ste nam otkrili pre snimanja da vi to sve nadomestite vikendom ili kad je Liga šampiona, pa sednete u kauč i onda zamislite da ste trener jedne od ekipa i vodite ih. Tako, ja gledam tako utakmicu, meni je to nekako ono top priča za mene. A kad vaš tim bude poražen, šta onda? Jel pa ja priznam gde sam pogrešio. Da, priznate. Pa da. Ja kažem, gde stavljaš ovog Buzdovana, ne ide to tako, izvedi ga, uvedi ga, mislim, i stvarno tako, i komentarišem, tako je, kod mene je pozorište u kući, ja imam tri kćerke, ponekad slušaju, mislim, stvarno. Evo, ja se kandidujem za deo stručnog štaba kod vas, ako možemo ovaj jednu utakmicu zajedno da možemo, kako da ne možemo, tako je, tako je. Da komentarišemo tamnopute fudbalere u odbrani. Pa, ta moja izjava malo na RTS-u, ja nisam imao vremena da objasnim, ali ja i dalje mislim da fudbaleri, daj da budem politički korektan, ne negro jedne rase, četvorica da igraju u liniji ne mogu zajedno. Ne mogu da igraju zajedno. Prosto ne mogu. Pa je malo onako ispala možda i rasistička. Dobro, pogrešno protumačeno u neku ruku. Ma da li si neko protumačio, da li nije, pa to mene i ne interesuje, ja sam slobodan čovjek, mogu to... Vaše potpuno pravo. Da, ali ja nikog ne želim da vređam, kao što kažem da postoje fenomenalni igrači, jeli, druge boje, druge rase, kako se već zovu, ali četvorica u poslednjoj liniji ne mogu da igraju. Bio sam u pravu, Borussia da me slušala na televiziji, oni bi smijenili njega odmah, ne bi ga smijenili 7-8 mjeseci kasnije, pa izgubili još jednu sezonu. I ništa im nije donio? Pa ništa im nije donio, kao što im neće donijeti ni ovaj mali neki dan. Dobro, oni tu doleta, verovatno. Nema veze, ali ima jedan princip koji jednostavno to ne ide. Vodi ekipu protiv Paderborna, ekipa mu prima go od drugoligaša, kod rezultata 2-0, a on uzeo laptop, stavio ga u krilo i kao nešto kuca. Ja rekao, ovaj se online kladi, 100%. Nema šta da kuca, šta će da kuca? E, to je ta nova generacija trenera koji su, pa zamislite, on je sad nešto zapisivao, sad zamislite Ivicu Osima da je zapisivao. Zamislite koliko je bio inteligentan i koliko su prije treneri bili drugačiji, da ne kažem pametni, intelektualni, kad su to sve u glavi memorisali. Nisu imali takav izvor informacije. Zaboravio sam samo da kažem za Japan. Zašto oni nikad neće naučiti da igraju u fudbal? I nije jednostavna fudbalska nacija, predoređeni su za nešto drugo. Nije to sad. Oni su bili na dobrom putu kad su angažovali Ivicu Osima. Međutim, Švabo je tad doživio infarkt i onda se vratio. On ih je tad počeo da uči. Pa videli ste one njegove snimke kad se nervira, kad im objašnjava. To, kad ih on nije mogao da nauči, neće niko naučiti. A on je čovek koji je znao da nauči fudbalera da igra fudbal, da ga ubaci u sistem i da izvuče iz njega maksimum. Sad zamislite njega, znači on je nekad mogao da vodi tim sa svojim saradnicima, da niko ništa ne zapisuje. Posle pregleda utakmicu, još tad utakmica nije bilo ko sad na televiziji, da vi vratite utakmicu, da se snimaju. Analize prosto, protivnika. Tako je. Tako je. Ovo je sad malo neko došlo vreme, pomodarstvo, jeli, nove tehnologije, znate, današnji fudbaleri imaju vozača, imaju kuvara, imaju svog kondicionog trenera, pa nama razvoj repstaciji napravi kondicioni trener koga plaćaju fudbaleri, repstivci da ih bolje spremi. Pa stani prijatelj. Imaju novinare. O novinarima neću sad. Ne zamerate se kao ovim rudarima što se ne zameraju. Da, ali je poenta, pa šta ti njih spremaš kad oni ne mogu da trče, pa ja tu nijednog nisam vidio brzog da kida. Šta što ih spremaš, šta? Ono, do nadržaja, da je zategnut, da ima tonus, da je to važa, da se vidi, ne shvatam. Pa zamislite vi, prije 30 godina da su fudbaleri koji su nekad igrali Piksija Stojkovića, pa ne, vozače, masere, kondicionalne trenere, nutricioniste. A čaba to sve kad nema novih igrača. Nema ih, prosto tržište je siromašno za igrača da se sad vi u njega zaljubite. Imali ste 90-ih Romario, Rivaldo, Ronaldo, Ronaldinho. Adrianom.
Ma on je čak i druga klasa druga, bio da, u odnosu na Neymar. Pa šta sad imate, Neymar? Pa gdje je taj Neymar? Na travi, najverovatnije. Pa gdje je, leži, previja se, plače, ne kažem Grota da nema. Grota što je takav karakter. Dečko, pa misli, pa i ne pruža ništa, non stop je povređen. Pa, kako ja kažem, pa vi danas nemate igrača poput Zidana. Jel imate igrača poput Zidana? Ona elegancija, ono primanje, ona je dribli. A da ne pričamo ovim našim sovih. Pa doživanje, na primjer, gledati Luku Modrića i kako i dalje igra u Real Madridu. A jeste, naravno, odličan, odličan primjer da momak toliko, a zašto je Luka takav? Vi ste to porodica, ne, deca, da, skroma, disciplina, prosto. I produžiće ugovor, verovatno. Tako, i to je jedini igrač sa ovih prostora koji je toliko dugo godina traja u Real Madrid. Zato, jedan od najboljih, definitivno. Tako je, tako je. Ono što zna, uklopio u tima, zna da, da, zna da igra, ima dobru organizaciju, ima dobar pregled, zna čak i gol da čak da. Čak i odbrani, evo. Tako je, momak na mjestu. Možda je nikad bolji fudbalni igrao, evo, nego ove godine. Modrić, čudo. Jest, pa nije on džaba ni toliko ni plaćen tolike godine da je ostao. Nije lako toliko godina igračima odavde da u Realu naprave takvu priču kao Luka Modrić. Pričamo o Madridu. Oni su razmaženi. Fudbalski su razmaženi. Meni dalje duša boli kako je Real Madrid pojao jednog fudbalera kakav je bio Kaká. Greot. Dobro, delim tvoju bol. Dobro, ima i do Kaké, ne kažem. Ali... Povrede su ga isto ubile. I povrede. Da. I povrede su ga ubili, ali bilo je tu smena mnogo... Smena trenera, Ancelotti čini mi se nije više. Robben je na vreme pobegao u Bayern i to je u redu. Tako je. Dobro, to je bila malo sjeća, zato što je to u jednom momentu dosta igrača kupljeno, pogotovo Holanđana 5-6, to je bila otvorena menadžerska linija gde se, gdje je bilo jako puno problema u samoj, u samom upravljanju kluba. Jer svaki klub koji, koji postiže odlične rezultate na fudbalskom terenu, iza njega stoji ozbiljna organizacija i ona kad štima, to se prenosi na, na sam teren. Tad je Real imao za predsjednika čovjeka koji je falširao skupštinu. Koda je iz Srbije. Gurno lažne članove da su bili, a nisu bili. Ne znam koliko ste to pratili. Elem, nakon nekoliko meseci, čak i do godinu, pojavili su se snimci sa skupštine i kažu, e pa tamo nije bio Aleksandar, neko glasao. I onda su ga smijenili, onda se Perez ponovo vratio i onda je došlo do konsolidacije kluba. Kao što će sad u Barceloni da bude. Sad, prosto ne možete, malo pre smo pričali o samoj Barceloni. Neko mora da reši taj nered koji je napravio Bartomeu. Sve što je škola dobro donijela Barcelonina preko dece, to su potrošili Bartomeu ja bi dal sa menadžerima. Pa onda vidite Dembelea, pa vidite cene, pa vidite iz kojih država dolazi, iz kojih klubova dolazi to, onaj ko prati fudbal. Odmah povežete te linije. Tako je. Nema to se. Nema tu tajnje. Pa ma ne može, samo pratite trag novca. Ništa tu ne. Zaista smo celu planetu obišli u krug, čini mi se. Mogli bi ovako čitav dan. I ja vas pozivam, evo odmah sada, iako još nismo odjavili, ja vas pozivam da dođete kada budu ova prvenstva pri kraju i da onda opet mislim na Koreju i Japan i da onda opet prokomentarišemo kada sve. Kada krene tamo i Liga šampiona u aprilu. Samo kratko da se konsultujem sa režijom, da li ćemo, Ruse ćemo sledeće. Znači, evo, najavljujem odmah, sledeće nedelje pričamo o Rusima. Gospodine Bogdanoviću, meni je bilo zadovoljstvo. Ja sam uživala zaista u svim vašim pričama. Pivke, hvala i tebi nemam što... Nemam šta da kažem, hvala puno na odvojenom vremenu i jedva čekam da ponovo pričamo i o ovim temama i mnogim drugim i mogli bi ovako dovek. Bilo mi je zadovoljstvo što ste me pozvali. Ja se izvinjam, možda sam malo bio i opširan, možda dosadan, ali i to nije onaj kliše odgovor, nego je baš bilo uživanje. Da, meni je zaista, i sad mi je žao da prekinem. Ja mislim da kada bismo krenuli još 2-3 neka igrača da pomenemo, to nas odvede još dalje i dalje. Ako nastavite sa mnom, nećete Ligu Evrope gledati večeras. Ok, idemo da se spremamo za Ligu Evrope. Hvala još jednom. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste bili uz nas. Vidimo se naravno sledećeg četvrtka u standardno vreme. Od nas iz studija veliki pozdrav.